Если все пугает ослабленно. Нет, нет. А чекай, тебе тебя мама дуджила, так он, да? Андрей. Андрея. Так я бы дуджа. Неч. Дивна, сад се показало, ко е ко. Чекай, реци ми, Андрея. Да, ты не сам. Андрея, он я знам. Не, не знам га. Не знам га, не. Ни Андрея, на кого съм я мислила, не. Ти си новину. Чекай, а си ти имала дечка, kad je Sloba prevario s ovom ili Lunom ili posle toga kad si saznala? I posle si našla momka? Da, mi smo se pomirili, sam bivša. Bili su zajedno pa se... Čekaj, pričat ćeš mi, ta priča je komplikovana sa njima. Sada pričaj za mene, kako ne kamo ni za druge ljude, jesam. Čekaj, a sa Slobom... Treća. A sa Slobom, Kija, jođeš da se mireš? Treća. Nikada. Pa to ti ne treba, ali imaš dece s njim? Dece, ali imaš njim? Pa digne ruke toga, šta će ti to učiniti? To ti ne treba. A ja tu Lunu ne razumem. Mlada devojka, kako može da bude, znači ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe, čim može nekome da bude druga, ja to ne mogu da razumem. Ili sam ja glupa i ograničena ili... Možemo se venčati, mi ćemo sviđati na svatku. Molim? Da li ona je znala da je čovjek oženjen kada se smuvala sa njim? Jes. Pa na šta to liči? Ali ona rekao, neću više u prvu ženu. Pošto se nije razveo, u realitiju je rekao, što i nije rekao pre toga.